za video će biti thumbnail od ovog videa, a mi sad ćemo da idemo u Clash Royale. Ono smanjeno mi je, znači ljudi, možemo otvarati klan chest 10 od 10. Da. 10 od 10. Ovo zvuči tako šira. Znači ja imam tu jedan žaran chest, sad ću staviti unlockuje. I ajmo. Stavit ću ja sebi svoj klon. I ajmo da odigramo 1, 2, 2. Pa ćemo onda da otvorimo klan. Da. Fuck, još minut. Fuck, mi se zamijete. Da ćemo iskupiti. Da zamijete. Fuck off. Buraya. To, pusa klona. Imam. Ne. Ovo je loše. Da. Ovo je half butter. Ovako. Pa. No, je sam zatvorimo klan chest. Otvaram klan chest. Snima klip ko hoće boss. Ima 9 ljudi u klanu. Brate ljudi, ovo se.
Evo, pozdrav Miloša 27. Hoće još neko. Hoće još neko. Pa još jednom ću da pozdravim. To. Contest. Možda dobijemo legendarno. Jajmo. 1620 golda. 15 5 spirita. 5 gianta. 6 battle arena. 87 minionsa. Ne. Nema. I nema. Vic. Evo, pozadite Wars Party. Pa su za njega. I ljudi, sad kupamo. Sljedeći mi je Magical Chest. Onda Super Magical Chest. I možda ćemo otvarati sve te chestove na mom accountu. Možda dobijemo konačno neku legendu. Nemam ni jednu legendaru. Ja bi bio srećan da dobijem manje. Ljudi, nadam se da ste uživali ako je sasvete like i subscribe, a mi se vidimo u nekim narednih. Ajmo da, letano ja kažem, ajmo da čekajmo da poboljšamo karticu da bi još skoro bili. Te koliko nam ih hvala? Još samo 100. Snimat ću klipat. Dolazimo do levela 9. Ljudi, nadam se da ste uživali ako je ostavite like i subscribe. A mi se vidimo u nekim narednih klipova. Ćao!